moram da te pitam to, pošto znam koliko ti je Beki važan i koliko i sad je važan i uvek ti je bio u životu. I sad mogu i to da te pitam, a da mi ne bude teško meni lično da ti postavim to pitanje. Bio je početak i posle Beki. Pa da, bio je navikavanje na početku. Navikavanje. A može čovjek? Pa može, znaš šta, ne, onda imaš da odlučiš. Mm-hmm. Ili. Razumeš, ili ćeš da se, kako bih rekla, pustiš tuzi koja te prati, koja je stalno ovako kao jedna fina, znaš, maglica iznad. Ili ćeš prosto da se pokupiš i da, znaš. I onda nekako, ali vidiš, to se sve dešavalo prosto samo, ne znam kako, na jedan put su nailazile neki pozorišni projekti. Odmah je bilo Rođeni u Ju, pa Tri sestre, pa već sam igrala Mirjanu i ovi oko nje. To su divne predstave jugoslovenskog dramskog. Tako da, pravo da ti kažem... Nisi imala ni vremena, pomogli su ti. Apsolutno. To je bilo tako, kako bih rekla, lekovito. A s druge strane, opet, znači, sin mi je glumac samo u Americi i snaha. Talentovani oboje. A Bekima nema koje bi sad u tim godinama, pošto je bio on i karakteran, fantastičan glumac i komičar kao što su i Ulix i Sneža, veliki komičar, jer to se ne zna. Ja se onda nejedanput sam se pitala, pa šta ja radim na pozornici, šta da, kad oni... A onda ajde, pa to ti je u krajnjoj liniji. I to ti je i zanimanje. I zanimanje, ne možda dostaneš kad hoćeš. Jeste. I zato sam se školovala, što se kaže. A s druge strane, volim. I imam tu, kako bih rekla, to ti je... svest o tome koliko te to u stvari drži u smislu što tog dana, i ako imaš neku težu ili ako treba na sceni da izgledaš lepše, aha, onda moram da se pripremam od ujutru, razumiš? I da poverujem da ja to mogu. Razumiš? I prođe dan. I prođe dan i onda uveče ako bude dobra predstava, onda bude ovaj aplauz i onda sedimo sa... Znači, scena je prosto lekovita.